Sledi priča o ljubavi, o dobroti i solidarnosti. Na kraju ove 2017. u predškolskoj ustanovi Čukarica radno je, veselo i puna su srca. Pomaže se drugu kome je posle hemioterapije oštećen sluh. Priča o jednoj posebnoj izložbi i najmlađima od kojih učimo i mi veliki. Kako su nas ovi mališani jednostavno podsjetili šta znači biti čovek i da je čovek veliki koliko daje. Prodajna izložba novogodišnjih čestitki, igračaka ukrasa koje su deca vrtića Veseljko pravila u radionicama, ima humanitarni karakter. Pomažemo dečaku koji se zove Mihajlo da bih skupili što više novca da bih on kupio slušne aparate. Moja mama je ponela neke tako stvari, neki cirkon i ja sam to samo ukrašavala srce, napravila sam tri. Ukrasi koje bi svako poželeo na svojoj jelci, plišani meda kojem je teško odoleti, pa sjajne čaše za tate i mame, nesumnjivo mnogo trude i mašte uložili su da privuku pažnju onih koji će to kupiti i tako pomoći. Deca najbolje i najlakše uče na primjeru da zajedno sa roditeljem stvore nešto što će biti pomoć i podrška deci koja to ne mogu da imaju ili iz nekog razloga ne mogu sebi da priušte. Ova deca vrlo dobro znaju šta je humanost. Važno je da se pomaže drugima i ako ih ne znaš. Humanost je ono kada pomogneš nekome da ustane i kad mu pružiš ruku. Ja sam to naučila od moje mame, moja mama je baš dobra. Ima puno prijatelja. Pa ja bi najviše pomogao svojoj sestri zato što uvek ima neke teške poslove sa matematikom i tako to. Sa decom nema velikih definicija. Deca prosto uče na svakodnevnim primjerima, žive to iskustvo u vrtiću i pomažu jedni drugima. Tako da oni odlično znaju da prepoznaju kada je nekome potrebna pomoć, oni je vrlo rado i pruže. Zato su svojim drugarima često pomagali. Predškolska ustanova Čukarica već niz godina podržava i inicira humanitarne akcije kao vid pomoći porodici i deci. Tako i naš vrtić, vrtić Veseljko, dao svoj doprinos jednoj humanitarnoj akciji i sve ove produkte što vidite ovde su nastali kroz zajedničke radionice roditelja, dece i vaspitači. Veseli i razdragani u duhu novogodišnjih praznika, ali i ponosni, jer su još jednom položili test humanosti i solidarnosti. Vodilo ih je dečje srce, čisto i otvoreno, spremno da na najbolji način prihvati različitosti.